ben pazzo mocco, a un bon kraj a neću stati, hrabro srce sreća prati. Sam ruke podigo, jer još tajnu kartu nisam s tobom odigro. Nemoj biti sigurna da si na sve imuna, imam još aduta u rukavu od kaputa. Tebe tako hoću, pored lepih žena toliko. Znam da pucam na visoko, al do kraja neću stati. Bićeš moja 300%, hrabro srce sreća prati. Ali na to ne mislim, kada nešto namerim, ta blokade ne vidim. Možda nije pametno, požar ću da napravim, ali srce ledeno moram da ti otopim. Sam na visoko, što na tebe bacam oko, što baš tebe takvu hoću, pored lepih žena toliko. Znam da pucam na visoko, al do kraja neću stati. Bićeš moja 300%, hrabro srce sreća prati. Drage dame i gospodo, dobro večer svima, dobrodošli u još jednu Grand diskoteku. Moje ime je Milan Mitrović i mogu da kažem da sam večeras najsrećniji muškarac na svetu. Ima ovoliko lepih drugarica i devojaka pored mene. Cure smo, dobro večeras! Kao i u svakoj emisiji večeras imat ćemo dva gosta, jednog muškog i jednog ženskog. Malo ćemo da pričamo, malo ćemo da pevamo. Sve u svemu bit će jako dobra zabava jer vi gledate Grand diskoteku. Poštovani gledalci, na moje veliko zadovoljstvo danas u Grand, to jest večeras, u Grand diskoteci, jedna od najvećih zvezda domaće estrade. Čovjek koji ima apsolutni sluh, vrhunski muzičar, njegove pesme se pevaju u klubovima, u kafanama, na veseljima, gde god je dobra zabava. Večeras kod nas u Grand diskoteci, Saša Matić!
neće da me ubije. Bacim flašu da se sečem, neće da se razbije. Dam joj pušku u ruku, neće da me ubije. Bacim flašu da se sečem, neće da se razbije. Ona je lepa, ona ima mnogo hitova. Ja sam siguran da, ne mogu da kažem da ona vredi, da bi neko dao milion ili bi ja prvi da imam milijardu dao za nju, zato što je večeras kod nas u gostima niko drugi nego Rada Manojlović. Maracana te está llamando pa que tu venga conmigo aquí diciendo sí. Maracana, Maracana, ese ritmo que traigo. Puno ko Maracana peva se pesma stara, da li sa tu oluju i tvoje uši čuju. Puno ko Maracana skače bez padobrana i više ne znam gde sam, a znam bez tebe jesam. Kada ustaneš, javit će da napuštam te. I prognozu vremena slušaj, dušo neverna, za tebe kažu oblačno je. Gde ste noćne kraljice? Da li gradom lutate? Vodite me s mesta na sva dobra mesta, da do jutra ostane. Čitaš novine, zbog tebe sam promenila broj. Aktuelna ponovo osjeća.
osjećam se slobodno, jer ovaj život samo je moj. Gde ste noćne kraljice? Da li gradom lutate? Vodite me s mesta na sva dobra mesta, da do jutra ostane. Puno komara kanape, vas se pesma stara. Da li sad tu oluju i tvoje uši čuju? Puno komara kanape, skačem bez padobrana i više ne znam gde sam, a znam bez tebe jesam. Poštovani gledalci, draga publika kraj malih ekrana, ja moram da kažem da je meni veliko zadovoljstvo večeras jer su kod mene u gostima u našoj grand diskoteci gospodin Saša Matić i naša draga, lepa, od milijardu dolara Rada Manojlović. Kako vam se sviđa naša diskoteka? Odlično. Uživate, je li tako? Prelepo, prelepo. Kao ja sa vama. Ti nam se najviše sviđaš kao voditelj ove stvarno? Diskoteke. Da, da, da. Ja sam pocrvena sad. Malo. Malo se znojim. Malo, malo. Ali nije strašno. Neću puno da vas mučim, ja ću vam postaviti neka kratka pitanja, malo ćemo da se družimo, čisto da bi naši gledalci malo bolje vas upoznali. Jel može? Ja da čekamo. Pošto dame imaju prednost uvek kod mene, moram prvo pitanje da postavim. I kod Saleta, naravno. Prvo pitanje za moju dragu Radu Manojlović. Šta si završila od škole? Od škole, srednju ekonomsku i treća godina ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Svaka čast. Sale? Zemunsku gimnaziju i muzičku školu Kostava Nelović. Bravo. Sljedeće pitanje, Sale, za tebe, koji si horoskopski znak? Bik, 24. Svaka čast. Devica, 25. avgust. Šta voliš da jedeš? Ja? Najviše onako. Pita me šta ne volim. Šta najviše volim? Da. Našu domaću kuhinju, dakle... Ćelačići, sarme, slavinica. Pa, pazi, više ovo da bude nekako malo kuanije, da mu treba više od sat vremena da se spremi. Dobro. Grašak, pasulj, sarme, volim špagete, pa sve. Znači, u suštini možem da kažem da si gurman, je li tako? Veliki. Sale, kod tebe? Šta je najčešće na meniju, kad je klopa u pitanju? Nisam neki probirač, znaš, ali šta ja vrlo rado jedem, bar jedno dva puta nedeljno, to je morska hrana. Morska hrana. Da li više voliš ovu našu srpsku ili morsku hranu? Morsku, morsku. Morsku više? A misliš da se opredelim? Pa recimo onako, šta češće jedeš? Ne pravim pitanje, ali kad bih sad nešto morao, mogao bi da živim na morsku hranu. E, još neka od tih osnovnih pitanja, evo recimo visina. Koliko si visok, koliko si težak? 81 kilogram i 1,78 m. Rajka? 1,73 m, kilograma 55. Sale, ko ti je jedan od najboljih prijatelja na estradi? Nabroj neki ono s kojima se najčešće družiš, s kojima piješ kafu, ručaš, doručkuješ, večeraš. Pa šta znam? Marinko Rokić, Šaban Šavović, Haris Džinović. To su neki ljudi s kojima često provodim vredne i često sebi. Mile Kitić, ne prema.
Znači, sa najvećim zvezdama domaće strade, Saša Matić se druži. Ali mi je onako najprijatnije sa Šabanom. Sa Šabanom, jel da? Dobro. Rado, isto pitanje za tebe. Ha, iskreno, nemam baš nešto mnogo prijatelja da kažem da se družim sa estrade. To je neko moje društvo iz sela, sestra, to su mi najljubi drugari dan danas. A sa estrade sam sa svima u predivnim, odličnim odnosima, ali da kažemo da se onako čujemo i šaljemo sličice, dopisujemo, Tanja i ja, Tanja Savić. A koju muziku najradije slušaš ovako u slobodno vreme, kad je tebi za merak i to? Pa to zavisi mnogo toga u kom sam izdanju i u kom sam fazonu tog dana. Recimo ono kad si kući, kad se spremaš recimo za svirku ili pa za neko snimanje volim, nešto? Najviše volim majstore svog zanata. Uživo pevanje, dakle slušam koncert Šabana Šaulića, slušam uživo Saleta Matića i tako, volim da čujem dobre trilere, volim da čujem onako dobre pevače. Voliš da uživaš u pravoj muzici, da kažemo tako. Tako. Sale, kad si bio onako dete, dok si počinjao, pre nego što se počeo da se baviš aktivno s ovim poslom, da li si imao neke svoje muzičke idole u svom poslu? Kako nisam? Tada je to bio Oliver Dragojević, na primjer. Bilo je Šaban, to da ne pričamo. Miroslav, na primjer, od moja prva pesma koju sam naučio da sviram je bila Pozdrav i pozdrav. Volim je kofe, ja mogu poslati joj suze. Svaka čas. Rado, tvoj neki muzički idol? Dragana Mirković. Dragana Mirković. Da. Sale, sad je ovako malo provokativnije pitanje za tebe, ja znam da ti nećeš da se ljutiš. Kakve žele... A možda neću ni odgovoriti. Nije strašno, tako sam siguran da ćeš mi odgovoriti. Kakve žene voli Saša Matić? Pa znaš šta, ja sam nekako sve svoje pesme posvetio ženama, mislim na balade. Kad pogledamo, ne znam, Anđeo Čuvar, Kralj izgubljenih stvari. Tako da su većina moja publika žene. Tako da ja tu ne bi pravio neku razliku. Ne bi pravio neku razliku. Voliš sve žene. Tako. Slažemo se po tom pitanju. Tako. Dobro. Rado, tebe neću da pitan kakve ti žene voliš. Nego se te pitan kakvi su po tebe, šta po tebi znači da je muškarac za Rado Manolović frajer? Ajde da kažemo tako. Hu, majko mila. šta momak mora da ima da bi tebi privukao pažnje? A mora da ima sve. Ja ne tražim mnogo, ja samo tražim sve. Samo sve, pa dobro, ja baš je skromna. Milane, pa izvini, ja samo tražim ono što dajem. Bravo. Sale, je to okej? Okay? Ako dajem sve, onda tražim sve. To slažem. E sad, pošto hvala Bogu, opet kažem, imate hvala. Ako ti daješ sve, možeš samo da više, prema tome... Evo, to je frajer. Je li ima mnogo udvarača? Ima, uvijek ih je bilo i bit će... Samo par miliona. Da. Ako, to je lepo... Sitnica. Sitnice koje mnogo znače. Idemo na milijarde, da. E sad ovako, na šta najčešće trošite novac? Da li je to novac, da li je to hrana, da li su to automobili, stanovi, garderoba? Hrana i garderoba. Uglavnom. Ako ćemo na što najviše bacam pare, jer to su za mene bačene pare na hranu i na garderobu. Dobro, na hranu sigurno nisu bačene. Pa je, veruj mi, ja se nekako često plašim da ne ostanem gladna, pa onda kupim i nešto što mi ne treba, pa i tako. A dobro. Kao krpica, samo skupljam, kao za neko stanje, ne daj Bože. Sale, kakav je slučaj kod tebe što se tiče novca? Na šta voliš da trošiš novac? Na šta najčešće trošiš novac? Pa što znam, ja volim da sam lepo obučen, volim dobar parfem i zašto sam manijak, to je za tehniku. Voliš tehniku? A u mene pusti u radnju s muzičkim instrumentima, ja mislim da bi ispraznio radnju za pola sata. Ne mogu da se popravim.
sad slobodan sam. Sutra ženim se, Ruzmarin, već nosim bereberu, u džepu mi kurma da joj da. Na ruci sad, što pet minuta kasni, ako se kraj tebe uspava. Iskustva znam, to tako počinje. A kada nešto počnem, ja ne prestajem i nikada se ne kajem. O, tvoja lepota boli, ajde leči me. O, još noć sad slobodan sam. Sutra ženim se, Ruzmarin, već nosim na reveru, u džepu mi kurma da joj da. Na ruci sad, što pet minuta kasni, ako se kraj tebe uspava. Noć sam slobodan sam, sutra ženim se, Ruzmarin, već nosim na reveru, u džepu mi kurma da joj da. Na ruci sam, što pet minuta kasni, ako se kraj tebe uspava. Ruzmarin, već nosim na reveru, u džepu mi kurma da joj da. Završite sve svoje obaveze i dobijete onako jedan dan ili par dana slobodno. Šta volite da radite preko dana? Čime se ti onako baviš kad si slobodan, preko dana kad voliš da izađeš, opuštaš svojim drugarima? Kako izgleda taj dan? Vidi, ja imam neke svoje rituale. Prvo, u 90% slučajeva ustajem rano. Šta znači rano? 9 sati, 10 sati. Stvarno ustaješ u 90 sati? To mi je ono. Svaka ti čast. Pogotovo u posljednje vreme nešto. I kako protegne taj tvoj dan? Šta radiš? Kafa prvo, 3 u 1, ona. To mi je. Onda upalim kompjuter, pogledam mailove šta mi je stiglo, pošto radim sve na kompjuteru, jel? Mm-hmm. Šta je stiglo od pesama, šta je stiglo od pošte, to sve, dok pijem kafu. Onda idem na trening, ili je to bazen, sauna, ono, Spa varijanta, ili je varijanta sa trenerom, ono, traka 40 minuta i ostalo. Svaka čast, bravo. To mi je, mislim, kad god sam u Beogradu, upražnjavam.
rekreaciju tom gdje je na prvom mjestu. Znači, više voliš da se rekreiraš nego da po restoranima i... Pa volim ja jedno i drugo, pazi, zato se rekreiram. Po restorana. I onda posle, to je izlazak sa nekim meni dragim ljudima. I onda smo tu, malo sedimo, družimo se, pričamo, nismo se dugo vidjeli i ono. Kako je bilo, onda ja im ispričam u kratkim crtama kako je bilo na nastupu, šta je to bilo. I onda molim te moje drugare da ne pričamo više o poslu. Jel ti je posla preko glave, jel tako? Rado, kakav je slučaj kod tebe što se tiče izlazaka preko dana? Pa ne, kad imam slobodan dan i slobodno vreme, ja se trudim da tada odem iz Beograda, bilo gde. Uglavnom odem kući, posetim tatu, sestru, nanu, ujku, ili se dogovorim u podem u Sremsku Mitrovicu kod rođenog brata i tako. Uglavnom negde šmugnem. Svaka čast, bravo. E, sad kad prođe taj, recimo, da, šta se dešava uveče kad si slobodna? Pa spava, Milane. Meni ne skitaš nigde? Ne, kakva skitnja? Ne. Mnogo se istrošim na nastupima i zaista mi nije do nekih izlazaka. Evo, što kaže Sale, najviše mi prijaju restorani i te neke mirnije varijante, nisam za diskoteke. Nisi za lumpere? Nisam, ja nemam toliko energije kao ti, znam da ti vidi, možeš. Ja mogu da kažem, ja slobodno mogu da kažem da ti si jedna od pevačica koje imaju toliko energije da budu gola voda na kraju. Yes. Tako da ti verujem, zato što veruješ ti nije do izazaka i do skitnje. Hvala. A da vidimo šta se dešava kod Saleta. Mo, volim ja lumperajku kad je to, kad je dobro. Kakav je čovjek. Kad je dobro društvo, kad morat ćemo jednom Radu da pozovemo da malo sama. Morat ćemo, da morat ćemo, mislim. Da li je to Sale kafana, diskoteka, klub večera s svojim prijateljima? To je pre svega dobro društvo. Pa kako se zalomi, gdje se zatekne. Dobro. E sad, ali nisam nešto da sedim po svaku cenu. Da. Mora biti je... dobro društvo i da je to ono, da je stimul, da je svima lepo i onda vam je super. I da se zaboravi na vreme. Malo. Ja tako. Ne moraš da kažem gde je Sale, tu je dobro društvo. Mislim da je Sale upravo uvek tako. Upravo tako. E, ja do sada nijednog mog gosta koji je bio kod mene ovdje u diskoteci nisam pitao da ispriča vic, zato što sam čekao da dođe upravo Saša Mladić, zato što je on bog za pričanje viceva i ovoga puta ćemo napraviti presedan i zamolit ćemo, jel tako, Rado Saleta da nam ispriča jedan... Sale meni ispriča jedan vrhunski vic, pre ove emisije. Zamolio bih te da ispričaš našim gledalcima, jel može? A da, to je kad Mujo vidi Tuarega, Volkswagena, kad vidi na autoputu. A ja znaš da radi menadžer vozi Tuarega? A Saško vozi Tuarega. Saško vozi Tuarega. A znaš tako Mujo kad vidi Saška na autoputu? Slušaj ovo. Koliki golf, sunce ti žari. Ovo je vrhenski i ovo je pogotovo za Saleta. Sale mora da gleda ovo. Pozdravljamo Saleta, naravno. Dobro, malo smo se našali, zabavili naše gledaoce. Sad ću vas pitati ovako nešto. Da li volite filmove i da li idete u bioskop? Ja volim filmove, ali bioskop nisam baš nešto često posetilac. Ne zbog toga što ne volim, nego jednostavno to nemam vremena. A i ne volim te neke nove, neproverene filmove. Volim da meni onako filmofili pravi kažu šta treba da gledam i to je to. A da li više voliš domaću kinematografiju ili Hollywood i to? Pa ne znam, volim domaće serije, a filmove ne baš nešto spektakularno, više strane. A Saleta ću da pitam, Sale, koja je tebi omiljena naša domaća glumica? Koga onako obožavaš, koga voliš, koga onako, ko ti baš imponuje, da kažem tako? Pa znaš šta, bilo je tih i filmova i serija. Ja sam, na primjer, skoro, ja obično kad je dobar film, to je kućna varijanta, tad sam za kompjuterom i pre neko već sam onako kod kuće i nešto i ne spava, pustio Karaulu. I to je meni super. Karaula je opasan. Ja sam gledao, jedno sedam puta. Nešto tragično, tragično se završava, ali je do tog kraja. Znači, film je odličan, svaka mu čast kao je vrhunski je stvar. E sad ovako, jedno pitanje. A glumica? Pa imamo mi dobre glumce od ovih iz ove starije plejade glumaca, to je, na primjer, Ceca Bojković, ona je bila meni super u onom Boljem životu. Da. Pa od ovih mlađi, Dubravka Mijatović, na primjer, super. Meni se sviđa, na primjer, Sloboda Mićalović, ona je meni genijalna u svim ovim njenim filmovima, odnosno serijama koje je radila, super. A od glumaca, mi je bio, baš mi je onako žao što je čovjek tako mlad
umro, Danilo Lazović, on mi je bio sjajan. Rado, koga bi ti ovako izdvojila? Pa, evo, sve što je Sala nabrojao, s tim što je meni omiljena naša glumica. Ja sam više za komediju, tako da je meni Seka Savlić neprikosnovena. I Milan Lane Gutović, uz naravno Nikolu Simića. Ajde, to kažemo našeg isto velikana, Batu Živojinovića. Ne, stvarno imamo fantastične glumice. I Ljubiša Samardžić isto. Pa, bravo, imamo ih mnogo. Da. Naravno. A Zorava Milović o njemu da ne priča. Da, da, bravo. Bata Stojković. Bravo, bravo. U svakom slučaju, ja bih po vašoj priči ocenio da više volite našu kinematografiju nego koju. Da, više volimo našu glumicu. Ledeno i snažno veje, oko nas belo sve je. Dobro znam da ne podnosiš tu klimu. Svoj mi kaput ipak nudiš, ja te odbijem, a ti se buniš. Kao da ne znaš da sam imuna na zimu. Česit ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi. Ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Samo mi sebe daj. Ho, ho, ay, que te quiero, que te tengo dentro de mí. Eres todo mi consuelo y que me quema mi corazón. Solo para mí, solo para mí. Pusti sada te prazne priče, srce mi kroz grudi viče. Samo za tebe ovde ima mesta. Zagrli me i samo čuti i pozovi nam taksi žuti. Vodi me kod sebe, dragi, smesta. Česit ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Nisu tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi. Ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Samo mi sebe daj. Si yo te quiero tanto, yo no sé qué voy a hacer. Eres todo para mí. Amame, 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 amame. Oh! Deset ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi. Ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Deset ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi. Ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Samo mi sebe daj. We'll be right back.
gledao, pošto ti ovako si vlasnica jednog od najlepših ženskih tela u istoriji srpske estrade, ako ja smem to tako da kažem. Smeš. Koje godišnje doba ti najviše voliš? Pa mislim da to nije teško pogoditi. Mislim da je to lepo. Mislim da, zato što sam i letnje dete, a i nekako menjala bi tri zime za jedno leto. Ja više volim, nemoj da me shvatiš pojaš, više volim da te gledam, a ovo je leti nego zimije. Tako da nemoj za me. Šalimo se malo, naravno, Sale, kako je stanje kod tebe što se tiče godišnjih doba? Leti čovjek 100%. Leti čovjek 100%. Ja bi od maja do oktobra proveo na moru. Ne smeta ti vrućina? Ni ove devojke u bikinima i to isto na nastavima. Pa, dobro. EKG sam radio skoro. Sve je u redu, je tako? Sve je u redu, pritisak i sve je normalno. Da li volite firmiranu garderobu? Da li mora da bude firmirano ili nije hitno? Ne mora. Nije to garancija. Ok, oni imaju, naravno, zna se da je to dobar kvalitet, zna se da su to dobri kalupi i tako dalje, ali... Tako je, volimo lepo da se obučemo i da to bude udobno i da to stoji lepo. Šta još ovdje mogu da vas pitam, zanimljivo. Dobro, Sale, da li imaš neki hobi? Osim tih muzičkih instrumenta i to što voliš non stop da sviraš i da se igraš s elektronskom opremom, da li ima neki hobi koji ti ovako bi izdvojio? Pa ne, možda kao klinac, ne znam. Sad ne, nemam ni vremena, pošteno ti kažem. Dobro. U stvari, ja opet vezujem neke stvari za muziku kad sam kod kuće i kad sam sam, onda malo se bavim komponovanjem, to mi je sad u zadnje vreme. Onako. Sportska kladionica, to nije nikada, to nije. Ja ti sam operisan. To je Deki veći stručnjak za to, je li tako? To kad Deki dođe, pošto znam da Deki dođe. To kad Deki dođe, ja ću s njim da pričam. A morat ćete produžite malo emisiju. Nije problem. Ako Deki dođe, produžit ćemo makar i emisiju i zbog toga. Rado, tvoj neki hobi? Pa nemam trenutno nešto, ali planiram da se bacim na tenis. Tenis, stvarno? Aha. Voliš tenis? Da. Voliš i da gledaš tenis? Obožavam. Stvarno? I kao mala sam igrala celo detinjstvo sa sestrom, tako da ću sad malo ozbiljnije da se bacim, pripremite se. Svaka čast. Možda jednog dana ti tebe stavimo neki atletik tako nešto. Što da ne. Nabroj svoje neke, recimo, dve vrline i dve mane. Koje su dve, recimo, mane koje bi promenila kod tebe? Volila bi da promenim to što sam pomalo nekad lenja i kasnim, često kasnim. Danas je došla na vreme. Jesam, ni pre vremena, 2:30, ali to je samo zato što sam mislila da počinje, ne znam, u 7, pa sam došla u pola 8. A počela je u 10, ili tako. Sljedeći put kad se budemo zvali za emisiju, rećemo ti 1 sat i po vremena. Tako je, to je to, to je recept. A koje su vrline? Pa ja zaista imam toliko vrlina da... Ne mogu da izvojim samo dve. Pa nešto, po čemu si onako prepoznatljiva. Eto, mogu ja ti pomogu da kažem da je Rada mnogo druželjubiva. Da mnogo voli da zabavlja ljude i to su po meni, pogotovo u ovom poslu, dve vrline koje su eto, možda i najbitnije. Stalno sam pozitivna i mislim da je veoma važno kako energiju čovjek širi oko sebe. Ja sam uvijek pozitivna, sve svoje neke brige, probleme i tako dalje ostavljam kući. Tako da mislim da je to dobra stvar i trebalo bi da i ljudi budu malo više takvi da se ne istresaju na druge ljude ako su nervozni. Jasne. Malo da to onako kanališ. Slažem se. Osmeh, idemo. Sale, idemo dalje. Tvoje vrline, mane? Pa šta znam? Ja opet, što se tiče vrlina, smatram da posjedujem taj šarm koji posjedujem i da... Šarm, duhovitost. Tako je, mislim da je... Da ljudima prija moje društvo i to meni jako imponuje što je to tako. A neke mane, ako bi mogao da izdvojiš? Pa šta znam, nekad u većini slučajeva to smatram kao vrlinu, ali nekad smatram i kao manu. Ja sam bolesno pedantan čovjek. Voliš da je sve pod konac? Strašno tačan, precizan, pa nekad sam sebi ono... Kažem, a idi bre, ti si budala majke. Ali tebi je to i prirodno, ti si apsolutni slukista, je li tako? Jesam. Znači, to ide jedno sa drugim. Perfekcionista, apsolutni slukista, tako da ti nemaš ni izbora da... U suštini. Ja imam neku... Pa, moraš da budeš top. Kod mene je nekako sve vojnički, znači, ja sam od mog kuma naučio jednu poslovicu, nije to ni poslovica, nego više rečenica ili fraza. Ako ne znaš što si ustao, onda lezi.
postupaka. Upravo tako. Upravo tako. To ti je pametno. Dragi moji gosti, ja ću da vam postavim još jedno pitanje, pa vas više neću zadržavati, ostavit ću vas da odmarate. Ali super su pitanja. Pa nisu strašna, jel tako? Nisam bezobrazan, da kao neki voditelji i to. Divan ti. Hvala. Kad ti Rada Manolović kaže da si divan. To je samo uzvučan kompliment. Dobro. Evo ovako još jedno pitanje za vas za večeras. Šta vam smeta na estradi i šta bi promenili da možete da promenite? Rada. Au, ja prva. Sala, hoćeš da me izvadiš, znaš ti? Pa dobro. Da smislim. Pa ne znam, ti si malo ipak duže. Ne znam šta bi ja sad tu nešto menjala. Smetim, mislim, ajde da ne budem... Ne, kaži slobodno. Kao i uvek diplomata. Slobodno. Ne, ja sam poznata po tome da uvek idem linijom manjeg otpora, ne komentarišem druge, ne komentarišem raznorazne kolege i tako dalje, neke postupke njihove koje mi se naravno ne sviđaju, zbog kojih i mene stavljaju u isti koš sa njima, ali eto, ima naravno stvari koje bi promenila. Misliš da ima kako bi... Pa mislim da... Previše nekog lažnog morala ili tako nešto, da se više poliraju nekad nego što bi trebalo. Ne bih rekla da je lažni moral, ali bih rekla da ima puno, verovali ili ne, licemera, to je ono što ja ne podnosim, ali se ipak pravim, ajde, tako ću reći, radiš svoj kako je neko prema meni, tako sam ja prema njemu, onako osmeh, idemo dalje, ali znam šta mi misli. I onda to, ja nisam takva, ja... Ne znam, ne mogu da budem takva. Znam nekoliko njih koji su za mene, po mom mišljenju, vrlo loše osobe. To je za mene odlika lošeg čoveka. Ali pretpostavljam, to nije samo slučaj na estradi. Verovatno toga ima svuda oko nas, samo što je možda ovde malo izraženije. Malo više. Sale, šta bi ti promenio na estradi? Vidi, ja sam čovek koji je dostigao svoju slavu i popularnost. I ovdje sam gdje jesam, zahvaljujući mom glasu, mom talentu, mom radu, mojoj muzikalnosti, ajde sad da ne hvalim sam sebe toliko. Tako je. I ako bi nešto menjao, apsolutno bi se potrudio da to ne budem ja. Da moram nešto promijeniti. Da to može neko drugi da uredi. A da li postoje neke stvari koje te recimo na neki način nerviraju? I koje... Ma ne, ne, pa ne, ne, pazi, ja vrlo malo i pratim u posljednje vreme i televiziju, nešto i štampu. Nemam nešto puno ni vremena, tako da se nešto ne osvrćem na te neke stvari. Mislim, ako ima, ne dodiruj me previše. Svaka čast. Poštovani gledaoci, polako, ali sigurno došli smo do kraja još jedne Grand diskoteke sa vama. I sa mnom su večeras bili moja draga koleginica Rada Manojlović, moj veliki drugi prijatelj, jedan od najboljih pevača, mogu slobodno da kažem, jedan od najvećih zvezda na Balkanu, Saša Matić. Za kraj oni će otpevati njihov veliki hit duet, jel tako? Da, Mešaj mala. I posle idemo u kafanu i vodimo Radu. Posle idemo u kafanu i vodimo Radu. Da se malo ja provedem lepo. Šta da vam kažem, uživajte, pratite Grand televiziju i jedva čekam da se družimo uz novu Grand diskoteku. Hvala vam puno i prijatno. Opet sama izlaziš, sve jedno mi nije. Crne misli okuju me, kad te veče sakrije. Mirno spavaj, zlato moje, dokle god da potraje. I kad pamet popije mi, srce trezno ostaje. Mešaj, mešaj, mala, svaku noć do zore. Penji se na sto. Mešaj, piće, mala, pomešaj, mladiće. Samo ljubav, ne mešaj u to. Nisam kriva što sam kao vatra živa. Nikako, nikako. Mešam piće, a kad pomešam mladiće. Nikad ljubav, ne mešam u to. Kome srce ide.
se zna ko skida me. Opet sama izlaziš, opet mira nemaš, nikada mi prođe noć kad se tako doteraš. Nisam kriva što sam kao vatra živa, nikako, nikako. Mešam piće, a kad pomešam mladiće, kad ljubav ne mešam u to. Mešaj, mešaj, mala, svaku noć do zore, penji se na sto. Mešaj piće, mala, pomešaj mladiće, samo ljubav ne mešaj u to. Mešaj, mešaj, mala, svaku noć do zore, penji se na sto. Mešaj piće, mala, pomešaj mladiće, samo ljubav ne mešaj u to. Nisam kriva što sam kao vatra živa, nikako, nikako. Mešam piće, a kad pomešam mladiće, nikad ljubav ne mešam u to. Mešaj, mešaj, mala, svaku noć do zore, penji se na sto. Mešaj piće, mala, pomešaj mladiće, samo ljubav ne mešaj u to. Nisam kriva što sam kao vatra živa, nikako, nikako. Mešam piće, a kad pomešam mladiće, nikad ljubav ne mešam u to.